Pozdrav svima, moje ime je Ćutolog i danas ćemo analizirati jedan slučaj koji sam imao priliku da prisustvujem, da gledam na brodu i nazvaću ga Kurvarluk na brodu ili Brodski kurvarluk, kako vi želite da se zove. Glavna stvar je to što svi pričaju o tom nekom kurvanju po brodovima i šta ti ja znam, ali nije to sad bitno. Znači, hoću da insistiram na tome da se kurvarluk u biznisu takođe razmatra. E, sad je veoma bitno o čemu se u stvari radi. Radi se o jednoj konobarici i šefu kuhinje. Znači ovako, ona je došla, bez iskustva, ništa nije znala. I ona je sada ženska koja zna da ošacu. Znači ona je ošacovala tog lika šefa kuhinje. Jer ja sad razmišljam, kažem sebi, pa čekaj, što ni uzela hotel menadžera, ako sad žene gledaju najmoćnijeg tipa tu itd. itd. neku kao zaštitu i šta ja znam, onda će da uzme hotel menadžera. Ali sam shvatio da ona ošacovala i da videla u stvari ko je tu najjači u toj priči i videla da taj šef kuhinje radi šta hoće i da mu taj hotel menadžer, on ništa ne može, da je on nekakav mali noka koji nešto se tu duva, da je bog zna šta, a za sve on mora da pita ovog da sme da uradi ili ne sme da uradi. Mislim, šefa kuhinje toga. I glavno je bilo to što to što je ona to uradila, znači posle 20 dana bukvalno oni su se spanđali. A taj lik ima dvoje dece, oboje su u Rumuniji, nije sad to ni važno, znači oboje u Rumuniji, žena, dvoje dece tamo, on tu mlađu fura vamo po brodu. I šta je u stvari njoj bilo dozvoljeno? Njoj je bilo dozvoljeno sve, bukvalno sve. Što je više grešila, što je bila više bila bahata, što je bila bezobrazna i tako dalje. Sve je bilo dozvoljeno da radi šta hoće, tako bukvalno. I dolazio sukob stalno između ovog metre dija i kako oni to zovu, čekaj, restoran menadžera i tog šefa kuhinje ili šefa. Non stop je bio sukob, oni su kao bili neki prijatelji, šta ti ja znam, i stalno je ovaj teo da, pošto restoran menadžer je zadužen za konobare, on je njima nadređen i on je stalno to nju da otera kući, ali nikako nije mogao da otera zato što je ova bila tu, mislim, njegova ženska i onda kao šta ti moju žensku, nemoj ti moju žensku, te fore. Ja sam umor od smeha kad sam to ovaj, slušao ta prepričavanje na klapanje i šta ti ja znam, da mi to bilo baš smešno. Inače, shvatio sam da ta ženska osoba uopšte nije zaslužila da bude tu i trebala je mnogo puta da ide u kući, ali prosto zbog te zaštite koje je nabavila, ona je jednostavno mogla da ostane mula šta hoće. Ali najbitnije nije to, i najbitnije jeste da šta bi se, u stvari sada postavljam pitanje, šta bi se desilo da je on otišao ili ti da su ga poslali na drugi brod, a da je ona ostala. E, tu ide ključna stvar, a to je, ljudi bi je pojeli. Ali bukvalno. Zato što bi se ostrvili, uništavali bi je, sve ono što je ona bahatisali, sve bi je vratili nazad i troduplo od toga. Bukvalno bi morala da pobegne glavom bez obzira. Ako već sami ne bi otpustili. Hoću da kažem da je veoma loše po te osobe kada posle osnovno bez te zaštite, kao direktor pa sad sekretarica. Ako ne povede sekretarac sa sobom kao što najčešće i ne uradi, onda ona nagrabusila. Eto, to je ovaj poslednji slučaj. Hoću da kažem da nije ovo moja ideja, ja sam taj slučaj ispričao o Vladimiru Minutiću, pričao sam već o njemu, autoru Dnevnik jednog direktora, autor bloga Dnevnik jednog direktora i poslovnom konsultantu, i onda mi on ispričao u stvari iz prakse da to što sam ja prisustvo tamo, to je u stvari ima i po firmama, gde ti jednostavno prisustvuješ da to ako ne, ono, ne povede je, ode dođe, ono, mada je da oči iskopaj, eto, tako da, tako funkcionira. Sad neću ulaziti da je to pravedno ili nepravedno, ali tako je, to je činjenično stanje. Eto, to je bio jedan od slučajeva, sljedeći put se vidimo za neki drugi, analiziramo ga, pozdrav svima.